Ono što mogu da kažem to je da su Kolarov i Sergej tu su u Srbiji, su ovde, su kod nas u sportskom centru. To je grupa ostala grupa igrača, očekujemo u toku dana i onom predviđenom roku kad treba da dođu. Da li, generalno, to je pitanje sadašnjeg vremena u kome se svi nalazimo i ova korona koja je ovako eskalirala u celoj Evropi, odnosno u celom svetu, to je jedan moment. S druge strane se postavlja pitanje organizacije, fudbalske organizacije, pitanje administracije regiona,